Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u Šijenkli. Ne zaboravite da roknete like na ovaj video, subscribeujte se na kanal, jer zna da pola vas koji gledate ovaj video nisu subscribeovani, tako da ljudi moji, obavezno razvalite taj subscribe i također uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sledeći klip ili live. I hajde ljudi da probamo za ovaj video da dođemo na jedno 5000 lajkova ako želite još balkanske farme na mom kanalu. Veliko hvala sponzoru Honeygain na sponzorisanju ovoga videa. Zaradi vrlo lako novac samo deljenjem internet konekcije kroz tvoj uređaj. E sad, nemojte pogrešno me shvatiti, nećete sad vi zarađivati brdo para od ove aplikacije, ali vrlo lako možete da zaradite dovoljno za mjesečne subskripcije, na primjer za Netflix ili Spotify, ili na primjer ako hoćete da kupujete neke kredite u Rocket League ili u Fortniteu, možete da zaradite dovoljno novca svaki mjesec za ovako neke stvari. Aplikacija ne koristi vaše privatne informacije, samo koristi vaš internet kako bi došlo do informacija sa neta za najbolje cene za kupovinu stvari preko interneta, koja pomaže kompanijama. Tako da, trk na sajt, napravi nalog i dobit ćete besplatno $5 tako što ukucate kupon kod Đura, ili ako hoćete možete skinete aplikaciju putem linka ispod koji se nalazi u deskripciji ovoga videa i krenite da zarađujete lagano novac. I danas ljudi, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovo na našoj balkanskoj farmi, tu je sa nama Čola i ako ste gledali prošle epizode znate šta smo otprilike radili. Ja sam bio sejao onu repu, ako se ne varam, na svim njivama dok je Čola vamo palirao. Doduše ta trava je već porasla, padala kišetina neka 3 dana, vidite koliko to brzo poraste. Bome, bit će ti zeznuto ovo Čolo da vidiš ove bale. Ali ja ono... to vilama jedno ovoga pokraj druge tu ovoga naredana, evo viš jedna pokraj druge. A da, praktično. Ići, to je to. Da, ne vidi se, ali ima i vrate tu koliko hoćeš. Da, da, viš ti kako ta trava u razveru raste, pa to nije normalno. Ma, raste ko ludo, već možeš kosa sada. Pa da. Uglavnom, za sljedeći put kad to budemo kosili, ne bi bilo loše da uzmemo onaj troj što to kako se prevrtava, jel, nam nija pojma. Da napravimo seno, jel? Aha, ono što da možemo seno dobiti, da, da, da. Tako je, tako je, nam treba za koze seno, da bi imali kozje mleko koje je skupo haus, znači tu možemo pare da izvučemo ludilo. Možemo, samo to moramo na kredit sve, znaš. Uglavnom, meni je danas, da kažemo, cilj da kupim taj stroj za repu, kako bi mogao da izvadim i da je prodam, a on košta 30.000 sa headerom, znači košta jeftinije nego ovaj stroj koji se kači na traktor. Znači ono, vtf, zato što je stari, jel? Stari stroj, vjerojatno. Pa da. Uglavnom, mislio sam da odem da prodam suncokret, imamo negdje 11 tona suncokreta u silosu, odem to da prodam, pa da kupim ovo, uzmem tu repu i prodam. Samo da vidim koja je cena repe, nadam se da je neka solidna cena, ako nije možemo i da ostavimo negdje, mada mislim da bi bilo najbolje za nas da prodamo tu repu u istog momenta. Samo da vidimo, 390-400 otprilike cena, pa da, ona je malo jeftinija od krumpira, a se dobije baš dosta repe. Mislim da su ljudi rekli da je čak i najisplatljivija, tako da ne bi bilo loše da ja to odmah prodam kada budem pokupio. Imamo onu prikolicu, ali tako Čolo, ovu što smo iznajmili, ona ima negdje oko 10 tona, tako da eto, otići ću sa njom da prodam i to. Ma imaš dvije prikolice, bit će ti nego višak dovoljne, brate, tebi ili 5-6-9 i to je ton teraca. Znači, ja ljudi idem da se zanimam oko tih repa, dok će Čolo da se zanima oko životinja i tako, to ima dosta poslova, sada i vunu, trebamo da prodamo i jaja i sve i živo i neživo, tako da eto. Opet ljudi, brdo posla na farmi. Uglavnom, idem ja Čolo da se pripremim, idem u traktor 569 i idem da prodam taj suncokret pa da uzmem taj stroj. Ajde, vidimo se. Ajde, sreće da radi. A ljudi, sada ćemo da zakačimo ovu ovdje prikolicen. Znači, Čolo će da radi oko živoljki, a ja idem da... Šta je ovo bre? Nešto smo se zaglavili, ne znam šta je ovo bilo. Ot... Što se ovo dešava bre? Evo ga, sad je dobro. Nešto se zbagovalo od žešće, ne znam šta je ono bilo, ali je dobro. Uuuu, imat ćemo mali problemčić ovdje. Mislim da ćemo morati prvo da sklonimo ovu ovdje prikolicu. A mislim, lakše nam je da uzmemo odmah 10 tona, razumete, da to prodamo, nego da se zezamo sa ovim od 4 tone, pa idemo stalno, razumete. Ovako, prodamo jednom i gotova priča. Samo gdje ćemo da stavimo ovu prikolicu, to je sada pitanje. Ne bi bilo loše, možda da stavimo tamo kod ove silaže. Mislim da nam tu neće praviti neki
problem, evo, eventualno možda ovdje da stavimo, ovako, tude. Tako, lagano, nek te stoji tu, da ne pravi neki problem, a mi ćemo da odemo sada po onu prikolicu, jedno sojnka je, ali brate, 10 tona laganjeze, to možemo s ovim traktorom. Vidio sam da ste u prošlom klipu predložili jako, jako dobre traktore, doduše, nemamo još para za tako nešto, ali mislim da će uskoro biti, tako da morat ćemo da uzmemo neki traktor sa preko 100 konja, definitivno. Evo ga, uparkirali smo ga sada silos da namjestimo i možemo da ga cepamo. Znači, prodat ćemo suncokret zato što je, da kažemo, najisplatljiviji. Znači, košta 2300 eura baki. Znači, ludilo mozga. Idemo to gore da prodamo u žito produkt i nadam se da ćemo imati dovoljno. Mislim da će nam možda malčice faliti. Malčice, da, malčice će faliti. 23.000 i 4.000, znači imat ćemo 27.000, ali dobro, mislim, realno možemo uzeti kredit još od 5.000 i onda kada pokupimo tu repu da vratimo, pošto znate da smo i već vratili, ne znam koliko, 10.000 valjda, kada smo radili sa onim, opet zaboravi da ovdje krivina, sa onim drvima, jel te, sa ladom, jer ona lada je bila baš GG. A što se mene tiče, možemo ovdje, ali ovo nije loše, ova livada, ovo je stvarno super, na primjer, za seno i za tako to za životinje, ovo je ekstra njiva zapravo. Ali da, idemo lagano, ovim nenormalnim putem, padala je kiša, pa nadam se se neće negdje zaglaviti, ako se budem zaglavio morat će čolo da me izbavi, ali dobro, koliko vidim za sada, imam tera, ide lagano. Znači, trebamo skroz do gore da odemo, jel te, da prodamo ovaj suncokret i ju. Samo i dalje mi je zeznuto skretanje na ovom traktoru, haos, znači. Vidite kako se polako vraća volan, ali ono, vrate, unutra je udoban. Haos, predobar, predobar traktor, nemam reći bukvalno. Možda ne bi bilo loše da ovako otvorimo ovo. Čekajte, čekaj. Ovako da otvorimo to. A šta mu ovo znači? Šta? What the fuck? Šta je ovo bre? Nisam znao da to ima. Kao da je pod snegom, ono, what the fuck. Fora, fora. Ajmo, imam tero, nisam trebao da stajem u mjesto u boraz. Napravi nam teški problem. Ali dobro, evo, lagano idemo tu. Ovo prodamo. Opa, i trebali bi da dobijemo negde oko 26.000, 27.000, tako nešto. Vidite kako idu parice, lagano, bakiša. 28.000, znači dobili smo 25.000, very, very nice. I sada ćemo, znači, da uzmemo kredit samo od... Koliko nam treba? Od 5.000, mislim da nam više od toga neće trebati. Znači 25.000 smo u kreditu, što uopšte nije nešto strašno. S obzirom da smo u prošlom serijalu bili i po 100.000 u kreditu, tako da... 25.000 kredit, to je, vrate, jako, jako podnošljivo. Realno to možemo vrlo lagano da vratimo. Jer sada od ove repe mislim da ćemo dobiti stvarno jako puno novca. Ali ne znam, vidjet ćemo. E, tako. Ne bi bilo loše, možda sam trebao da, ne bi bilo loše da se okrenem sada da se vratim na onu tamo njivu, mada do duše ne znam ni da li će mi biti potrebno za ovu vamo njivu, zato što onaj stroj ima koš od 10 tona, ali dobro, evo, ostavit ćemo ovdje traktor i idemo na brzinu do šopa da kupimo taj stroj i vidimo kako to sve izgleda. Znači, evo nas ljudovi u šopu, sada ćemo da vidimo kako to izgleda, znači Beat Technology, radi se o ovom Fortunitu, ovog smo već koristili, ko se seća iz druge sezone, jednostavno najbolji stroj za ovako male pare. Znači, 10.000 litara ima koš, 272 konja, 400 litara rezervoar, 30 na sat ide, 26.000 košta, idemo da ga kupimo, tako lagano ode 26.000, ali brate, zaradit ćemo od njega para i para. I naravno, treba nam Zucker Router ili kako Ruber, kako god, 4.000 košta, znači, jel te, taj header, eve nam ga, znači, pogledajte kako izgleda ova mašičina, izgleda brutalno, sad ćemo da uključimo, a ovo bakiša vergla na max. Morat ćemo samo da približimo malo ovo čudo. E tako, sad možemo lagano da zakačimo, ali pogledajte kako ovo kači. Znači ne kači normalno, nego to ide ovako ispod. Znači pogledajte kako ovo izgleda. Ja nemam reći, ovo stvarno izgleda pre dobro. I za ove pare mislim da će nam se itekako isplatiti. Čak možemo da radimo i krompir s ovim čudom. Jeste da nije nešto ogroman stroj. Da se razumemo, nije kao oni što imaju 5-6 redova što kupe, brate, ali ono košta po 500.000, razumeš? Ovo je, brate, 30 soma, ali, brate, od repe, koliko dobiješ te repe, čoveče, znači, svakih 10 tih tona nam je 4.000. Znači, mi ćemo bukvalno vratiti pare, ono, za ceo stroj i sada sa ovim. Tako da, svako sljedeće će nam biti, ono, samo profit. Što je stvarno super stvar.
I ono, mislim da je sasvim okej za ovu mapicu, nije ogroman stroj, nije ni nešto premali, ono, sasvim okej, taman. Eto, ne znam, napišite mi vi šta vi mislite o ovom stroju, o ovoj mašinčini. Op, op, op. Samo moramo malo ovdje da skrenemo i da se bacimo lagano na posao. Ja mislim da on automatski i skida ili ne znam, možda i ne skida, nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Da, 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 automatski i skida ove stabljike i ove gluposti. Tako da, evo ga, krenuli smo i ide to laganjeze, braćo, gledajte ovo, a? Samo od jednog reda imamo preko tonu i 200, evo sad će još malo pa 2 tone. Kao što imamo čola, prodaje vunice, neki laganicen, lepo, lepo, 2 soma smo tu izvukli, nije loše, nije loše. Ali koliko vidim, ovo ćemo vrlo, vrlo lagano da pokupimo. Mislim da će uspjeti cela njiva da stane u koš. Čini mi se, možda i neće, ali nadam se bar da će stati. Pošto je ovo stvarno super, ovo može, koliko ja vidim, da kupi jedno 4 reda, čini mi se. Dok ono što se zakači na traktor može samo 2, ako se ne varam. Tako da je ovo stvarno super stvar. Ja, 3 reda, 3500 skoro to... Tona, čuj mene, tona. Ih, da je tona, sine. Pa mi bi bili Bill Gatesovi, sine. Ali ovo, nije loše, nije loše. Solidno, solidno. Znači, već 4, to je preko soma. Znači, da kažemo, 10 tona nam dođe oko 4000 evra. Sad ćemo da imamo koliko ćemo da izvučemo iz ove ovdje njive. A imamo, jel te, još one dve njive što uopšte nisu male. Tako da baš me zanima koliko ćemo uspjeti da izvučemo para. Doduše, mislim da i nije neka specijalna cena repe. Da može mnogo bolja cena da bude. Ali bože moj, šta da mu radimo. Stvar je u tome što nemamo nikakvu silu za ovu repu da možemo da prodemo. Morali bi da uzimamo one kajševe i ono sve za tovarenje ili neke druge stvari. Ah, to nam se baš i ne da. Jel traji puno para za tako nešto. Tako da mislim da ćemo odmah ovo sve prodati. Ovako, ići ćemo ovom drugom stranom. Da pokupimo ovo sve što je najbliže ovoj ogradi. Da ne moramo kasnije da se zezamo sa time. Zato nisam pokupio jedan deo. Ili jesam, jesam, sve sam pokupio. Nego sam se nešto utripovao. Ali da, mogu vam reći da jako brzo ovaj stroj radi. Mislim, nije ovo sada nešto ogromna njiva. Ali sasvim, sasvim solidno. Mnogo brže definitivno nego kako bi smo radili s onim strojem što se kači na traktor, koji je iskuplji, što mi onako nikako ne ide u glavu. Doduše, jeste ovo dosta stariji stroj, ne znam koliko, sigurno jedno 40-ak godina. Dara, možda ne toliko, ali tu su negde. Viga, viga, ala purnja borazeru, ovo troši gorivo, havarija. Nije baš li nešto udoban, ali to nešto i nije bitna stvar ako ćemo realno. Bitno je da ga cepa. Oko vidim, cepa ga i to momački i puni smo. Znači, kao što sam rekao, 10 tona ćemo sigurno izvući iz ove njive, a izvući ćemo i više, što je super. Samo moramo da dođemo sa traktorom sada i sa prikolicanom. Da iskipamo to sve. Najbolje bi nam bilo da to odmah odemo i prodamo. Znači, ovo će, ljudi, biti malo duže epizoda nego inače. Pošto ćemo stalno morati ići ovo i da prodajemo. Opa, evo ga. Kipa, pogledajte, ljudi, koliko tu ima repe burazeru. Znači, haos. Biće parica, maludilo mozga. Znači, trebali bismo od 10 tona da dobijemo tačno 3900 evra, ako je ostala ista cena. Nadam se da jeste, mislim, ne verujem da će tako brzo da se cena promeni. One eternity later. Au, borazaru, ala, ovo kipa 3 godine, e. Ajmo! Tako je. Evo ga, iskipalo je sve. Da ugasimo samo ovo čudo da nam ne bruji burazeru, jer je haotično. I ništa, idemo ovo da prodamo i da se spremimo za sljedeću njivu. Malo jeste zeznuto sam ovo raditi, ali šta ćete, toliko posla ima na farmi da je to katastrofa, znači. A pogledajte koliko tu repe ima buraz, znači ovo je ludilo. Od onako male njive mi smo napunili cijelu prikolicu. Možete misliti koliko ćemo dobiti onda iz onih drugih njiva. Brate mili, bit će još jedno 4 prikolice. Prikulice minimum, ako ne i više. Da nam je neka veća prikulica, ali mislim da je neka veća da ovaj traktor ne bi mogao to ni da tera. Tako da, za sada najbolje da se držimo ove prikulice. Doduše, moramo uskoro novi traktor, definitivno. Neki preko 100 konja, 100%. Ajmo, lagano skrijeći, tako. Da iskipamo to.
Znači 3900 bismo trebali da dobijemo. Da li ćemo preći 10 soma? Preći ćemo, odlično. I koliko smo dobili? 3898, pa dobro. Toliko sam otprilike i očekivao. E sad, repa ne košta puno, ali se dobije količinski jako mnogo. Zato je malo zezunto, ali morate stano vidjeti tamo vamo, jeste malo zezunto. Ali ono, treba imati malo raznovrsnosti, ne treba raditi samo jednu kulturu na njivi. Tako da mislim da smo ovo super odradili i trebamo još prodati i ove ostale njive. E da odemo ovamo levo da skratimo nama put. Preći ćemo odmah na onu drugu njivu, samo lagano ovdje da se negdje ne zabijemo. E ovako, staćemo ovdje ili možda bolje ovako sa strane da stanemo. Možda ćemo morati da prođemo sa onim čudom, jel? E ovako, ovdje ćemo da stanemo pa ćemo se zaokrenuti kad bude bilo potrebno. A sada idemo u onaj naš stroj da pokupimo ovo malo što je ostalo i da se prebacimo na drugu njivu. Pogledajte koliko živuljki ima, znači buraz. Šta su sve imali na početku, što imamo sad? Ma ovo je ludilo. Opa, opa, opa. Ala broj, bato. Znači havarija, ljudi. Evo ovako. Lagano da pokupimo ovaj ovdje deo i onaj deo što sam skinuo s tabljike, ali nije pokupio jer nije imao mjesta više. I to trebamo da pokupimo. Znači od ovog malog dela smo dobili skoro tonu, brez. Ovo je katastrofa, znači. Koliko se toga dobije, brate mili. Op, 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 op. Ak, pokupili smo sve do jednog, znači bukvalno sve smo pokupili. Znači ovo je teška džiđara. Mi sada idemo na ovu drugu njivu, ili možda ne idemo, jer sam zapeo za ogradu. Mislim da bismo na ovoj njivi trebali sigurno, šta ja znam, možda negdje 20 tona da imamo. Tako nešto, samo moramo da se namestimo lijepo. Evo ovako otprilike. Cepaj ga familijo, nema tu cile mile. Gledaj ga kako ide, to je to. Kaže, vrlo opušteno i oslobođeno. To je to, to je to. Još malo nam je ovdje ostalo, samo da se ne zabijemo u ovo gore. Op, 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 op. To je to. Moramo sada da pokupimo ovo malčice što je ostalo ovdje sa strane. A bilo je dosta zezuto zbog one grane. Čak se tu i rimovalo u burazoru. Znači, ja nisam normalan. Evo da pokupimo i ovo ovdje čudo. Op, op, op. Da li ćemo moći da se popnemo? Ma popne se. Tene se seri, brate. Ma ova mašinčina je mrcina. Gledaj ga. Kako cepa. Ma brate. Ludilo. Ne znam, meni je ljudi, ova mašina, GG. Znači, cepa ga samo tako. Stvarno nemam nikakve primjedbe, ovo je ekstra. Da pokupimo i ovaj ovdje deo. Znate šta, ne bi bilo loše da pokupimo cijeli ovaj deo ovdje. Ali da, nećemo moći zato što je malo neravan teren. Jedino ovako s ove strane dodemo. I onda lagano tu. Da, jako je zezno to pošto je ovdje dosta neravan teren. Ali uspjeli smo da pokupimo. Zamislite sada ljudi da smo išli sa onim malim čudom. Pa buraz, tačno bi se rokno isto momenta. Ali da, evo, već smo na 59%. Šta smo zapeli? Jao. Ali da, evo, već smo na 60%. Eto, koliko smo pokupili? Dva reda možda. Evo, sada ide treći. Da, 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 definitivno će biti ovdje 20 tona, ako ne i više. Joj, morat ćemo ljudi stalo da idemo tamo gore da prodajemo, brate, će se sarani me. Ali ovo, relativno brzo ovo ide. 10 na sat, piči, stvarno ne mogu da se žalim. Znači da smo išli s onim za traktor, mislim da bismo išli isto 10 na sat, ali bi kupili duplo manje redova. I morali bi onako stalno da se okrećemo i da radimo one, ono manevrisanje i šta ti ja znam, buraz. I mislim da nema ni ovoliki koš, mislim da ima manji koš, čak tako da nam je ovo, ma. Najbolje investicije koje smo mogli da uzmemo, definitivno. I evo ga, još malo pa smo puni, još malčice, evo ga, još malo, ajde, evo. Sad smo puni 10 tona tačno. Sad ćemo ovako da izvadimo, to jest da izbacimo ovo čudo. I ovako da se namestimo tu sa strane. I da ga ugasimo da mi ne vergla, brate, zato što se stvarno čuje motor haos. A mislim, to je razumljivo pošto je stariji, jel? Kako smo lepo namestili. Sada još 10 soma, znači još 3800. To je već, people si moji, preko 7000, oko 7500. A nismo ni pola završili, tako da ovo je stvarno ekstra. Još da je cena malo bolja, ma brate, ludilo mozga bi bila teška. Sada sad čekamo da se ovo iskipa, da odemo to da prodamo i da nastavimo dalje sa poslom. A vi ljudovi, naravno ne zaboravite da roknete like na ovaj video ako želite još balkanske farme. E vega brapu, ovo se iskipalo, idemo sada gore do žito produkta opet da to prodamo. Samo moramo da zeznuto su ovdje ljudi skretanja jako. Možda ne bi bilo loše da odemo ovako preko
preko njive. I onda idemo pravo i taj možemo čak i preko ove livade da skratimo put, pošto je onako ova livada nije ničija. To bismo isto trebali da kupimo. Ne znam eto šta vi mislite, eto napišite mi dole u komentarima šta vi mislite o ovoj ovdje livadi. Ja mislim da ne bi bilo loše da kupimo ovo čudo. Imamo za životinje i za sve svašta, ali ono, o tom potom, moramo prvo pare da skupimo za traktor i tako to, ali mislim da je ta livada stvarno ekstra stvar. Ajmo, ajmo, IMTR-u. Bome, nije mu sve jedno, mogu vam reći. Otvorili smo i ovaj zadnji prozor, da nam malo ulazi vazduh. E, sad je uvatio neki ritam, već idemo 20 na sat, ovo je već nice. E, da sad mi imamo silos za ovu repu, Borez, pa da ne moram idem u šiz vlekim burići da prodajem stalno, ali štaš? Kad smo sirotinja, nemamo ni, kako ne kaže, nemamo ni leba da jedu, ovaj ide da... Eve ga, lagano tu da prodamo. Ajmo, kipaj familijo, kipaj. Znači, da li ćemo doći do 15 soma? Teško, teško, teško. Došli smo. Znači, bukvalno smo u euro dobili isto kao i prošli put, ne mogu da verujem. Tačno, 15 soma imamo, što je ekstra. A sada begamo nazad. Doduše, mnogo brže se vraćamo nego što idemo od ozdo, ali mislim, to je logično, pošto, jel te, idemo nizbrdo. Znači, neka moja procena, da ćemo do kraja imati, ajde, kažemo, 25 do 30 hiljada eura. Mislim, komotno možemo da vratimo cijel kredit, eto, o čemu vam pričam. Znači, ova repa je, brate, topčina. Još da je bolja cena Borez, pa to je bila čista havarija. Evo ovako, staćemo tu sa strane, pošto više, jel te, ne smeta. Mislim da ćemo definitivno morati još jednom da punimo, ako ne i dva put. Dobro, dva put ne verujem, ali jednom sigurno. Cepi ga, bra, pa ne! Otprilike negdje pola ove njive smo završili. Evo, nisam ni završio jedan red, već smo na 10%, brate, koliko ove repe ima, to je haos. Znači, vidite kako se puni ta repa tu dole. Stvarno, ova mašinčina je ludilo. Ali bruji, brate, ja mislim se čuje na kod šestoga sela, brate. Znači, Lola i Baraba na aparatima. Ajmo, ajmo, ajmo. Sve ovo treba pokupiti. A onda nas čeka još jedna njiva koja je, da kažemo, iste veličine. Da, i ova, ako ne i veća. Tako da, Hasane, posla... Brdo. Kako nije bre pokupio ovo sa strane bre? Šta je ovo? Kakve su ovo prevere? Zašto bre ne kupio ovo? Sunce ti poljubim. Igrao! Nemoj da me sada tu varaš. Kaj je maraš. Već smo na 60%. Ide to. Onako. Ležarno. Laganice. Damo gas. Cepnemo ga. Samo ne znam šta će mi ova četka ovde. Ali dobro. Stari vlasnik ostaje tu. Ko zna šta je on radio ovde. Verovatno uđu ostaci repe u kabinu. Pa to malo da se očisti onako lagano. Ali evo skoro pa smo da kažemo puni. Mislim da će ostati opet jedan red otprilike. Vidite koliko on pokupi. On pokupi buraz 4-5 redova. Zavisi kako uhvatite. Ali ajde da kažemo 4 reda mu je neki prosek. Mislim da može i 5, ali evo pogledajte, jako jako zeznuto. Evo ga, puni smo. A obu razveru i ostao nam je još 2 reda, znači brate, još jedno sigurno sada i još 2 put ili 3 put, još 3 put ćemo da idemo sigurno. Znači ovo je, ljudi, ovo je jako zeznuto kada radite sami, ali eto, šta se mora, nije teško. Biće ovo dugačak dan. A ljudi, to se lagano kipa, da sačekamo da se to iskipa i da idemo da prodamo. A ljudi, iskipalo se, idemo sada to da prodamo. Znači ne preporučujem nikome da ovo radi sam, brate. Problem kod ovog traktora je to što jako sporo vraća volan. I zato mi je jako čudno da skrećem i šta ja znam da radim polukružno ili tako nešto, jer jako sporo vraća volan za razliku od IMTR-a ili od nekog drugog traktora, baš čudno. Ej, sad treba opet otići gore, brate mili. Da je barem tu negde bliže, čoveče, da ne moram stalno da idem gore. Ovdje je bukvalno najveća uzbrdica, znači jedva 10 uspe da navrne, ali evo ovdje se stabilizuje i onda uzme gas ovdje i cepa ga na 25. Ali dobro, zato kad se budemo spuštali, brate, ima da bude ko na toboganu. E, tako, laganica. Da, prodamo. Malo smo zapali ovdje, ali ono, žurili smo. Evo ga, prodalo se sve. Opet smo dobili iste pare. Znači, skoro pa smo prešli 20.000. Mi komotno ljudi možemo da vratimo ceo kredit. Što je ono malo zastrašujuće koliko smo uspjeli para mi da izvučemo odavde. Gledajte sad ovo. 40 na sat bakiša. Će se zabijem negdje da izginem. Ali nema tu cijele mile. Idemo, žurimo sada. Mora da se završi posao. E sad, prešiću odmah sa prikulicom tamo na onu drugu njih.
perspektivu, pošto ne verujem da ćemo uspjeti baš da napunimo cijeli koš s ovim ovdje, bar se nadam, tako da ću preći odmah na ovu drugu njivu i kada tu napunimo da se opet pripremimo za istovar, a ovako tu ću da stanem, mislim da nikome neće smetati. Tako da idemo u ovo čudo tehnike i da pokupimo sve ovo što nam je ostalo, samo ćemo pokupiti na brzinu ovo ovdje, tako da nam ne ostane ništa, znači bukvalno smo sve što se moglo pokupiti smo pokupili, tako da nema ljudi, vrlo profesionalno je pušteno, mislim, molim vas. Jeste da ostane ovako, ovako malo, ali štaš, ali ću ljudi posle ovoga da se nažderem ko konjina, znači neće mi biti dobro, demantujem. U razeru, mi ćemo skoro pola koša da napunimo od ovoga što je ostalo, jel mene neko bre zeza. Ili je ovo bre moguće bre, pusti koliko ima terepe, brate. Da, bit ćemo negde na 40% možda, tako da ćemo relativno brzo napuniti koš kada budemo bili na onoj trećoj njivi, ali kao što možete vidite, skoro pa ćemo da vratimo uloženo za ovaj stroj, što je solidno, jako, jako solidno, da je bila veća cena sigurno bi vratili, ali mislim da nam se ova repa jako, jako isplati. Sad ono opet kažem, sve zavisi od cena, morate da pratite cene, jer nekad se isplati soja mnogo više nego repa, kao na primjer u ovom ovdje slučaju, ali nažalost mi moramo što pre ovo da pokupimo, jer inače repa može koštati 500-600 euro, znači dobili bismo dosta više novca, ali ono opet ne možemo da se žalimo, nije ni ovo loše, a svakako i sada soja nije baš u nekoj najboljoj poziciji, što se tiče cene dođe negde oko 2000, a ume da dođe preko 3500, tako da nije ništa posebno, odmah ćemo da krenemo sa ovom drugom stranom, da te krajeve pokupimo, nekako uvijek volim te krajeve da skratim i onda lagano samo gore, dole, gore, dore, dore. WTF. Gore, dole, capneš sve, brate, i na konju si, brate. Evo, lagano i tude, da pokupimo ovo sve, ju, ostade mi jedan ovaj komad, zapravo dvo, nisu seri. Sve to mora da se pokupi, ništa nema da ostane. Evo ga, još malo pa ćemo biti puni, da ćemo uspjeti ovaj red da završimo. Bilo bi lepo kad bismo mogli, mada mislim da definitivno nećemo uspjeti da ga završimo. Evo ga, još malo i puno. Ništa, otići ćemo na ovu tuđu njivu, pošto nema svakako ništa na njoj. Znači, definitivno ćemo morati još dva puta da idemo, ako ne i tri put. Ne znam, jako je velika ova njiva, stvarno nemam pojma, ali sada još dva put, to je sigurno. Hače i boraz, satraću se. Ali zato će biti i parica, eto. Ne mogu da se žalim. Ajmo, capni ga. To, ba to. Kako ga sipi? Ma jo, ovo je milina. Čekamo, čekamo. Ajmo, brapane. Šta ga toliko kipaš, bre, familio? Iskipovo je sve. E, pa znate šta ne bi bilo loše, bre? Jaj, zapravo ne bi nikoga da unajmljujem da radi dok ja ovo prodajem. Ne zna on ipak da uradi kao ja. Sve sto, razumete je. I njubazordi koji sad gledaju da što pre odrade posao, da ništa ne valja, bitno je samo da urade posao, razumiješ? Ja to volim, razumiješ, na te nane, onako malo pivkan, malo odradiš, ali nekad, brate, nekad ono, kada uzme da se radi, sine, nema tu cile mile, znači odradiš posao, posle toga idiš deri i pi. Ali prvo posao da se odradi, razumiješ? Koliko ja vidim, morat ću me da operam ovo čudo, pošto se dosta isprljo. E, ova uzbrdica ovdje je najgora, ovdje ima da idemo, jedno, 10 na sat, sigurno. Op, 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 9 na sat, 9 na sat ovdje izvlačimo onako jedva. Ali dobro brate, 10 tona prikolica stvarno nije malo. Eee, žito produkte, da niste mogli negdje malo niže da odete, moraz oni otišli na vrh planine, brate mili. Samo da nama bude teže. Ali dobro, šta vam radiš? Kipamo to lagano. I evo ga, prešli smo 20 soma, super. Čekaj, koliko smo mi u kreditu uopšte? Mi smo 25.000 u kreditu. Znači, komotno ćemo moći kredit da vratimo. Tako da mislim da će nam to biti i najbolja opcija. Vratimo kredit i mirni smo, imat ćemo par hiljada onako sa strane. Ali da, definitivno ovo najteži posao do sada koji smo imali na farmi. Evo, staćemo ovako ovdje. I idemo u ovo čudo. I jao. Nastavit ćemo tamo gdje smo stali. Znači, ovo malo ovdje što nam je ostalo. To pokupimo i onda idemo s ove druge strane, tako lagano, da, kontam da ćemo još dva put sigurno ići sa prikolicom, tri put možda, mada čisto sumnjam, vidjet ćemo, nadam se da neću morati tri put da idem, brate, će se zarani, a jedan red smo pokupili, ali da se dobre parice dobio od ovoga, daleko od toga, stvarno, ovo je kidalica, s obzirom da mi nemamo neke ogromne njive, zamislite da imamo onu najveću njivu na mapi, brate, pa zaradile bi jedno 50.000
hiljada sigurno od jedne setve. A da kažemo da smo negde na 50%, evo sad smo na 50%, ostalo nam je još negde pola njive otprilike. Da, mislim da nećemo morati triput idemo, hvalim te se bože, ne mogu više ovo. Oj, katastrofa, brad. Ne znam ko se od vas seća, to je bio jedan od prvih live-ova na mom kanalu što se tiče farminga još 2018. godine kada smo vadili krompir. Znači, bukvalno sam bio pobledeo koliko sam sedao za kompjuterom taj dan. Ja mislim da sam ja jedno 5 sati vadio krompir, buraz. I bilo je dosta vas čak i gledali ste to, to je bilo stvarno haos. A eto, uskoro dolazi i Farming Simulator 22, krajem ove godine. Trenutno smo na 86%, tako da mislim da nećemo završiti ovaj red do kraja. Opet će nam ostati onako malo tamo pri kraju. Ali dobro, bože moj. A znate kako, mislim da ne bi bilo loše, pošto možete tamo da stane 10 tona i 750 kg u prikolicu, da izbacimo ovih 10 tona i da sakupimo još 750, da i to izbacimo, da slučajno ne ostane onako malčice da moram treći put da idem. Jel to je bilo stvarno haotično. I evo ga, izbacili smo sve. Znači da pokupim još negde 750, ja mislim da može 10 i 750, točno ako se ne varam. Tako da, ajmo to da pokupimo. Zapravo pokupit ćemo sve i onda ćemo samo da iskipamo koliko može da stane u prikolicu i kad se vratimo, jel te, iskipat ćemo ostalo. I to je to! Pa da, ja sam ja budala. Sad ćemo lepo sve ovo da pokupimo, mislim da ćemo imati negde brat bratu. Ajde da kažemo, od prilike oko 7 soma, čini mi se, možda manje, možda više, ne znam. Ćemo da vidimo, možda će biti i dosta manje zapravo, očekio sam da će biti dosta više, sad ovo na kraju, ali izgleda sam se prevario, ali bit će tako negde, oko 4-5 soma, što isto, ono, nije malo, ali dobre, barem neću morati triput da idem, brate, mili. Ali, daleko od toga da je ovo bio lagan posao, borazderu, znači, posao ovoga, neki pivkar mora da se otvori neko mesište, znači, podhitno. Sad je ona losnica malo veća prikulica da može 5 tona da uzme, iskipao bi u nju, pa bi otišao sa 2 traktora to da prodam, da nema da idem sa jednim tamo vamo, ali mislim da je ona 4,5 tone, tako da ovo ne bi ni stalo sve u nju. Do duše, ako stavimo onih 750, ovo možda ćemo i moći, tako da... Pa da ono, svakako bi morao da idem tamo vamo, tako da mi je relativno sve jedno. Možda ćemo ipak da ostavimo ovako. Ajde da izbacimo tih 750. I ništa, ostaćemo ovde, pripremljeni za sljedeći istovar. I idemo ovo da prodamo dva put. I definitivno pranje posle ovoga posla, zato što stvarno haotično izgleda ovaj traktor. Pogotovo unutra, bra, pogledaj ga. Kao da držim krave, brate, u kabini. Vidi ga. A, si sprljao, baki moj. Taman ćemo moći da vratimo sada kredit. Znači, svih 25.000 ćemo da vratimo, da budemo mirni, da ne moramo da brinemo, da nam ne uzimaju pare posle svakog dana. Evo ga, konačno sam stigao, buraz. Idemo da ovo prodamo i da vratimo kredit i da prodamo ono malo što nam je ostalo. Da, prešli smo 25.000, prećemo i 27. Da, tačno, 27 smo prešli. Sad ćemo odmah da vratimo i 25.000. I ostalo nam je samo 2 soma, brate. Ali dobro, imamo još ono malo da prodamo. Ali zato smo što se tiče dugova na nuli, tako da ovaj GG. Idemo svi ljudi, GG u komentarima. Ja naviko da lajvam ljudi. Inače, zapratite me i na Trovu. Imaćete link u deskripciji od ovoga videa. Tamo rokamo također lajvuje svaki dan. I nešto malo nam fali do 20.000 followera. Tako da roknite follow na Trovo. I evo nas punom parom. Kipaj to bakiša. Da prodamo više ovo čudo, samo ne znam gdje ćemo ni da parkiramo, brate, ovu skalameriju, nemam pojma. Koliko još ovdje imamo? Ima dobrih 4 soma, a? Nije lošo, nije lošo. 4 somića, uopšte nije malo. Brate, mili, ovoliko se nisam navozao u životu. A bomi, mislim da ni ova IMTR-a nije. Ajmo, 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 lagano, daj gas, nemoj ovdje da mi usporavaš. Joj, opet će da uspori. U, ali ovoga puta nije na 9, piko je na 12, a? Malo smo dobili na bordu, izgleda. Dobre, dobre, dobre. Još malo pa smo stigli. I posljednji istovar. Brate, mili, konačno, e. Će se saranim ljudi od ovog posla više. Vidi ovo, samo što nisam upao, brate, mili. Ajde, lagano, prodaj. To je to. 1.500, nije nešto, bog zna koliko. Ali, bože moj, 3.500 smo u plusu sa time da smo vratili 25.000 kredita. Što je odlično, znači, bukvalno smo zaradili. Pošto je čovjek nešto prodavao, ajde da kažemo da smo zaradili negde oko 25.000 eura. Znači, 5.000 smo u minusu što se tiče, jel te, zato što smo kupili ovaj stroj i ovo sve. Ali, svaki sljedeći put ćemo zarađivati sve više.
više i više, a i cijena nije bila neka perfektna, tako da ovo je stvarno odlična stvar. Sad ćemo da odemo na farmu da operemo ovu prikolicu i ovaj traktoricen. Ovdje da skrenemo lagano. Nema, brate, doktorirao sam. Znači, doktorirao sam ovo. Kako ja vidim, Čola je zakačio, to jest utovario je ove bale. Ajde samo da ga isključimo da mi ne bruji. I da ga očistimo malo. Gledaj ga kaki je prljav, brate. Ma joj, ne bi ga prepoznao, brate. Mili, da ga stavio negdje u šumu, ne bi ga ni vidio koliko je prljav, brate. Stopio bi se sa sredinom burazoru. Eto, ako vidiš ga sad kaki je cakan. Šta je sve kokoškovi patkova? De ti šira više, brate mili. Samo koliko da, koliko da. Koliko daš, koliko dam. Tako, relativno smo solidno to oprali. Idemo da ostavimo ovu prikolicu. I tu prikolicu isto uskoro trebamo da vratimo. Ali dobro, sve u svoje vreme, ne mogu više danas. E, mrtav sam, umro, čovječe, samo radim, brate, samo crčim. Evo ga. Tako, to ćemo da ostavimo. I normalno da ostavimo ovo čudo od traktora. Ja se zavijem u ovaj stup, pa da. Tako, nekoga tamo. Idemo samo po onaj stroj da ga dovedemo ovdje na farmu. Gleda, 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 kaki vergla. Vidite, on se skoro ništa nije, brate, uprljao. Znači, brazer radio ceo dan, ništa. Ono, kaj, žurio sam. Nema, brate, laganicu. Evo, ostavit ćemo ga ovdje. Znači, ko stvoreno za njega, bakiša. Ma, ljudi, perfekcija. Što bi se reklo, pizzicato. Uglavnom, piplsi moji, to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite obavezno like na ovaj video. Subscribite se na kanal i uključite sve notifikacije. A mi se, ljudi, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!